Oboje smo posvećeni jedno drugom. Folk zvezda Ceca Ražnatović progovorila je o lepim trenucima koji su se dešavali posljednjih nekoliko meseci. Ona se dotakla svoje veze sa Bogdanom Srijovićem i nije krila da je zaljubljena i da uživa. Na pitanje da li je činjenica da se njihova ljubav dogodila u doba korone pomogla da se više posveti partneru, Ceca je rekla da se s tim ne slaže. Nema veze da li je korona ili ne, ne gledam to na taj način. Oboje smo posvećeni jednom drugom i u tome uživamo svakog dana. Svako od nas ima svoje obaveze, a kada završimo sve sastanke, budemo zajedno, objasnila je ona. Ona je rekla i da je moguće da će jednog dana napraviti film o sebi. Jednog dana možda napravim dokumentarac o svom životu, ali u tome veoma rano da pričam. Nekako imam utisak da na filmu sve može mnogo bolje da se dočara. Zato još ima vremena, a važno je i da za to imate velike pripreme kako bi proizvod na kraju bio dobar.